braćo i sestre, svaka evanđelska priča uvek nas na novo raduje otkrovenjem Božijim koje je u njoj nama dan. Ako imamo oči da vidimo i uši da čujemo i srce da osjetimo ono što nam je Gospod poručio u njegovim presvetim i prečistim rečima. I današnje evanđelske priče, dan svetog apostola Filipa i velikog propovednika blagodati Božije, svetog Grigorija Palame i svetoga velikoga romejskog, istočno-romejskog cara Justinijana, daruje nam obilje nebeskoga blaga i blagodati Božije, kojima možemo nahraniti naše gladne i siromašne duše. Jerusalime, Jerusalime, koji ubijaš proroke i kamenuješ poslane tebe, koliko puta htedoh da saberem čeda tvoja, kao kokoš biliće svoje pod krila i ne htedoste, eto, ostavljavam se dom vaš pust. Ove reči, draga braće i sestre, jesu u prvom licu upućene Jevrejima, to jest onom rodu jevrejskome koje je preko Jerusalima kao centra države i onog grada gde je bio hram. Na neki način preko Jerusalima su se na prvom mestu odrekli Hrista. Jer u Jerusalimu su se čule one strašne reči, krv njegova na nas i na decu našu. Jerusalim je trebao da bude svetlo sveta i najsvetiji grad na planeti koji će svojim svedočanstvom i svetlošću Božijom svedočiti Jevrejima i svim ostalim narodima da je živ Bog, Izrailjevi, da je on jedini istiniti Bog i da nema drugoga Boga osim tog jedinog istinitog Boga, trojičnog Boga, ono koji se još kao trojica javio Avramu u vidu tri anđela kod Mavrijskog duba. Ali kada čovek svojim umom, a onda i svojim srcem, a onda i svojim delima, odstupi od Boga, od preslatkog imena Isusovog, od jednostavnosti života, kada uđe u mnogometežnost ovog prolaznog sveta, onda on zaboravlja šta je Jerusalim i šta je on samo simbol, koga je on simbol. Simbol onog nebeskog Jerusalima u kome caruje Bog i gde nema sunca ovoga vidljivog, nego da sija svetlost lica Božijega. Grad mira, mesto spokoja, mesto večne radosti. Ali Jerusalim, Jerusalim je ubijao proroke i kamenovao poslane ka njemu. I koliko puta još Bog u starom zavetu Jevreje hteo da sabere kao čeda svoja, kao kokoš piliće pod svoja krila, i oni ne htedoše. I preko onih drevnih praotaca Avrama, Isaka, Jakova, i preko Mojsija, i preko proroka sa poslednjim prorokom i prvim apostolom, svetim Jovanom Krstiteljem. I svi su oni propovedali jednu istu nauku, da je samo u Bogu jedino spasenje i samo onaj koji se čvrsto Boga Savota drži, biće spašen i imaće mir u sebi i njegovo srce postaće Jerusalim. Ali kada čovek svojim umom, svojim mnogobrižjem ovog prolaznoga stranstvovanja koje mi još i životom zovemo, odluta od sećanja na Boga i krene da više vremena provodi misleći na prolazne stvari ovoga života, onda taj um polako zagađuje i naše srce i naše srce se obremenjuje mnogim brigama i ostaje pusto. A centar ljudske duše, Jerusalim ljudske duše, jeste ljudsko srce. Oltar ljudske duše jeste ljudsko srce. Kao što su vrata našeg hrama duše, naš um, preko koga mogu ući i dobre i loše pomisli, a posle se izroditi u dobre i loše želje u našem srcu, a onda se na kraju izroditi u dobra i loša dela koje čovek čini u ovom svetu. Jerusalim stari otvorio je širom kapije svoga grada sa sve njegove neprijatelje, pre svega iznutra u svojim srcima, a onda iz polja. I postao je ne mesto sveto, nego je postao mesto gde je ubijen Bog.
ali opet i ostao mesto sveto, jer je Bog osvetio to mesto sveto svojim vaskrsenjem, svojim prisustvom, svojim vaznesenjem i ostaće do kraja sveta i veka. Ma koliko taj isti Jerusalim i do kraja sveta i veka bio s druge strane centar svakoga zla i svega onoga antihrišćanskoga i hristoboračkoga. Jedan od divnih propovednika tog nebeskog Jerusalima, tog mira Božijeg, te radosti Božije koja našim srcima sija, jeste propovednik blagodati Božije, sveti i veliki Grigorije Palama. Propovednik radosti Božije. On nije bio propovednik, kako bismo danas dosta puta pogrešno razumeli, pravila Božijih. On je bio propovednik blagodati Božije. On imao samo jedno pravilo. Drži se Boga svim umom svojim, svom snagom svojom, svom dušom svojom, kratkim molitvama koje se zove Isusova molitva i koja je imala samo pet reči i koji dan danas ponavljaju svi svetogorski starci, svi sinajski starci, svi oni koji znaju za tajno prizivanje imena Božijega. Pojednostavili su svoj život u jedno kratko pravilo koje ima samo pet reči. Ili kako je govorio naš veliki starostadej, braćo i sestre, prošla su vremena pravila, nemojmo ostati samo deca. Ili kao što je govorio sveti starac Sofronije Esekski, koji je govorio da priliči čoveku da čita iz molitvenika i sve ono što zaista stoji tu i to je lepo. Ali ako ostane samo na tome, ostaće na početnom nivou. Nije naš život hrišćanski samo ustati ujutru, pročitati neko veće ili manje pravilo, da li onog svetog Serafima Sarovskog, kao najmanje, ili neko veće, a da svoj dan provedeno daleko od sećanja na Boga, kao da Boga i nema. Pravilo nad pravilima jeste sećaj se Boga svoga svakog trena svoga života i moli se i priziva njegovo sveto ime uvek i okusit ćeš u ličnom svome životu blagodat Božiju, silu Božiju, radost Božiju, mir Božiji, Jerusalim Božiji, ono što je Bog zaista želeo i poslao ovaj svet, a to je njegov nadumni nebeski mir. Nije ta Isusova molitva bila obavezna samo za monahe ni tada ni danas. Ona je obavezna za svakog hrišćanina. Taj prvi stepen molitve, ponavljanje pet reči, Gospode, Isuse Hriste, pomiluj me, preko kojih dolazi nebeski Jerusalim u naša srca i naše srce zaista jeste i postaje nebeski Jerusalim, jesu reči koje se trebaju u prvo vreme ponavljati samo usnama, samo rečima. I polako, bez ikakve brige, bez neke posebne koncentracije, bez nekog napinjanja svoje pažnje, nego prosto jednostavno ponavljati sa verom i predavajući sebe Gospodu, sa unutrašnjom mislju da smo zaista niko i ništa, obične nule, i da ništa visoko ne pomišljamo o sebi. I onda je to siguran put koji vodi u duboki mir svakoga onoga koji koristi tih pet reči neprekidno u svome životu. Ako ne može neprekidno, onda bar često. Ako ne može često, onda bar povremeno. Jer od povremenosti dolazi to da smo mi česti na molitvi Isusovoj, ako smo česti na njoj, onda će ona jednog dana, ako Bog to pokloni, jer to je poklon Boži, početi neprestano da teče u našim srcima. Ako počne neprestano da teče u našim srcima, onda ćemo i mi zajedno sa svetim apostolom Petrom govoriti, dobro nam je ovde biti. Hajde da sagradimo tri senice, Gospode, tebi jednu, i nama, i Mojsiju jednu, ili jednu. Jer kada čovek uđe u blagodat Božju, tu nestvarnu svetlost Božju, koju je propovedao sveti Grigorije Palama, upravo pozivajući se na sveti praznik preobraženja, onda on oseti zašto je zaista on došao na zemlju. Da ima ogromnu radost, da ima najdublji mir, da osjeća još u ovom svetu predokus carstva nebeskoga, u takvoj meri da bude siguran kada bude izlazio iz ovog sveta, da ima veliku veru da će Bog po milosti da i njega spasi. I zaista, ako čovek ne bude sebe na neki način postavio pod krila raširena ljubavi Božije, kao što Jerusalim nije hteo
Jerusalimljani i oni koji nisu stali za Hristom da stanu pod krila Božije blagodati, ali onaj koji hoće i počne da se moli, on će osjetiti da onaj poziv svetog apostola Filipa, koga danas čusmo u svetom evanđelju, dođi i vidi, jeste upućen svakome od nas, i meni, i tebi, brate, i tebi, sestru. To jest upućene da se mi uvek molimo i da iz svog iskustva osjetimo šta je dubina, širina i visina blagodati, ljubavi, mira i spokoja Božijeg. Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. To opšte nije teško ponavljati. Gospode Isuse Hriste, pomiluj me, to može svako ponavljati, čak i onaj koji je nem, može umom ponavljati. Gospode Isuse Hriste, pravilo nad svim pravilima, pomiluj me, to jest, ja sam grešan, ja sam nemoćan, ja sam duboko u padu, ja sam daleko od tebe, Gospode, ali ti si blizu mene uvek kad te prizovem i nema tog pakla, nema tog greha, nema te smrti, nema tog demonskog napada koji čovek neće izdržati ukoliko sleduje svetom Grigorijem Palami i stalno i neprekidno ili bar često ponavljati pet čudesnih i svetih reči: Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. I zato, draga braćo i sestre, mi smo i na današnji dan pozvani da se podsjetimo tih reči. Ako se njih podsjetimo, znaćemo da je pravilo iznad svih pravila neprestano se moliti Bogu. A to je vrlo teško ako čovjek samo ima molitvenik, pa samo iz njega čita. U redu, i to je veliko. Ali kad imaš tih pet reči neprekidno u svom umu, u svom srcu, ti si svagda sa molitvenikom, ti si svagda sa živim i besmrtnim Bogom. A živimo vrlo teška vremena. Mi vidimo da svakog dana braće i sestre oko nas umiru. Vidimo da je čitav jedan satanski, antihrišćanski duh pritisao na ovaj svet. Vidimo da ovo nije obična igra. Vidimo da ovo nije običan rat. Da je demonska sila počela svu svoju vojsku da baca na svo čovečanstvo. Ne samo na pravoslavne, na čitav svet. Jer đavo mrzi od iskon i on je čovjek ubica svakog čoveka na zemlji i da može, da mu Bog dopušta, svakog od nas bi u istog ovog trenutka ubio. Nego nas krila Božije blagodati kao piliće skuplja, čak i kad smo nesvesni, čak i kad ne znamo ništa o njemu, čak i kada ljudi hule na njega, on ih krilima svojim štiti. Ali dokle će štititi, braće i sestre, to je samo u tajni Božijoj. A ovo što se sada događa, ovaj predukus onih strašnih vremena koje dolaze, jeste samo opomena da se trgnemo, svi mi, svako pojedinačno, i da se počnemo kajati. A što znači kajati? Što znači biti u pokajanju? Što znači ta reč metanija? To znači preumiti, pre svega promeniti svoj um, a onda potom svoje srce, a onda potom i svoja dela, a sve počinje od tih velikih, čudotvornih i svetih reči: Gospode Isuse Hriste, pomiluj me, koje stalno i neprekidno ponavlja sveti Grigorije Palama, a za koje je prorok današnjeg doba, modernog doba, i veliki sveti starac arizonski Jefrem i filotejski Jefrem govorio je da su tih pet reči protiv otrov za svako duhovno i telesno zlo. Evo, danas nas napada telesno zlo, ali i duhovnost u isto vreme. Sve je sabrano. Bog zna šta rade s ovim čovečanstvom, kakve eksperimente vrši. I ne treba mnogo time da se bavimo. Iskreno govoreći, onaj koji je sa Bogom, onaj koji stalno upotrebljava taj protiv otrov, koji je stalno u Bogu, u blagodati, njega će blagodat Božja zaštititi, kao što kaže današnje sveto evanđelje, kao što kokoš piliće svoje pod krila svoje postavlja. I onda ćemo zaista osjetiti da je jedini Bog onaj koji spasava svet, ali spasava ako svet počinje da se kaje i počinje da se okreće jednostavnosti života, stalno ponavljajući tih pet čudesnih reči: Gospode Isuse Hriste, pomiluj me.